Google Ads. Vertical problem. Google Oglas. Pa nije, šalim se, izazov su mi društvene mreže. Kako sarađivati sa marketinškim agencijama čija je pažnja podeljena između različitih klijenata, koliko pažnje zapravo mogu da posvete jednoj stvari? Zapravo odgovor na to pitanje je, ja mislim da niko ne može gore da radi marketing od mene. Od mene lično, zato što sam ja toliko uronjena i zaljubljena u svoj proizvod lično, da ja 3 godine ne uspevam da ga iskomuniciram drugim. I to bukvalno iz čiste moje strastvene zaljubljenosti u ono što je moje čedo, znaš, bukvalno taj materinski, ono kao ja, to je moje dete. Znači, to je stvarno strašno. Ja lično mislim da zato ja ne uspevam, zato sam htjela ti kažem slobodno, feel free da potpuno mi kažeš, je, vidiš, ovo je stvarno, ja tebe razumem, ali treba to da radimo drugačije. Znači, molim te, bit ću mnogo srećna. Znači, bukvalno me samo me demantuje, za svaku stvar koju uradi, ti reci, ok, super je to, strava, razumem ja tebe, ali nemoj, nećemo tako. Super mi je, vi ste mi devojke stvarno super, mislim, totalno mi je taj vaš nivo posvećenosti i strava. Najveći uvid moj je to da eto, svakako vaša agencija lepo funkcioniš, da ono što, opet što ja učim, a to je da sistemi rade. Svakako, onako jednu vrstu relief. Podigli smo moj najbolniju tačku, svakako broj upita sa Google oglasa. A kažemo, društvene mreže, to se sad malo igramo. Ja više smatram to što nam rezultati nisu, ne znam kako, to je zato što ja sam sigurna da ja previše rukovodim stvarima kojima ne treba rukovodim. Sad kad vam prepustim, sigurna sam da ćemo sa 6 mjeseci doći do boljih rezultata. Preporučila, pa svakako bih vas preporučila svakome ko se ovako kao ja muči sa milion aspekata marketinga i troši previše vremena bez ideje šta je zapravo treba bude cilj.